Evo, dragi gledalci, danas spremamo kotlovinu. To vam je ovaj. Sprava, šta je ovo? Tasna ova za kotlovinu. Tu je lovrov list. Sad ćemo usut malo ulja. Može mast mjesto ulja. Ko nema ulja, ili ko nema mast. Zapalimo ovu bocu. I počnemo. Pratite nas i vidjet ćete kako se to sprema i bit će vrlo ukusno. Plin smo upalili. I lagana vatra. Meso je spremno. Znači, meso ćemo staviti tamo u onu vodu kad proključa. Onu talandaru našu. Pivo je tu isto. Malo da zalijemo. Dok radimo. Luk, paradajz. Šta još imamo? Paprika, a? Vidi papriku, ovo će. Evo, stavljamo papriku. Hoćemo usuti ovdje ulje, hoćemo. Odma, jel? Koliko ide ulje? To nisu mas. Može oba dvoje, jel da? Brže mi se odsulje. Misliš? Koliko ulja ide? Dva deci. Deci. Deci ulja. Evo jedan paradajz i njega smo raskrižili na četiri dijela. Tu je luk, paprika. Znači, stavljamo bijeli luk. Ogulimo ga fino. Smo ga malo isjeći. Nećemo, tako je. Cijeli bijeli luk, dobro. To ćemo isto tamo staviti u vodu i... Nam je zemf, evo mi smo to već kupili, ovu malu ovu... Malu ovu teglicu. Šta je već ovo? To ćemo isto dodati kad bude trebalo. Pratite. Nas i vidjet ćete kad odemo. Bijeli luk. Dodamo ga. Ovu naš talandar. Pojačavaš malo plin, a? Evo, znači, ovo nam je prokuvalo, uskoro ćemo dodati meso i pustit ćemo da se to kuva. Ja dodajemo, znači, kocku za supu, znači, junića kocka. Meso ćemo posoliti. Kakvu so imate, a mi, u nas je potrebna tuzlanska, evo malo da reklamiramo i so. Malo vegete, čija je vegeta? Zagrebačka, a? Nije Podravka, Podravka, da, Hrvatska. Samo jedna i postoji prava vegeta, jel da? Da. Nema druge, vegeta je vegeta. Vegeta, a, vegeta, vegeta. Dobro, malo moramo zezati. Šta još dodajem, biber? Peper, malo pepera, a? Znači, to je to. Šta još dodajem? Prevrćemo ga, a? I sad ponoviti. Kad sve prevrnemo, dobro, nećemo sad dok razi. Dodajemo. Začini na drugoj strani, mjesto krenuli smo ga, opet vegeta, so, biber, šta još ide? To je to, ne ide još ništa. Biće to sve dobro, na kraju. Svako pravi na svoj način, mi na svoj, pa. Svako mi pravi kako zna i umije. Pa ćemo vidjeti na kraju čije je bolje, jel' tako? Malo crvene paprike. Što to sipamo? Malo da dobije boju, a? Nećemo puno, evo. Malo paprike crvene. Stavljamo meso. Koliko se to kuva minuta? 30 minuta kuvamo meso. Mora da vidimo na šta. Znači, pratite šta radimo s mesom.
No ima vremena, kako ne ima vremena. U čemu žurba? Da. Pa ručak, moramo ručak. I to će sutra kuvat. Dosta. Ne, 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 više vrati, ništa, sad idem meni dalje. Ja, bit će to dobro, sad to, znači kad prokuva, jel, 30 minuta kuva i šta onda radim, vadimo ga na rub. Da se peče. Pratite šta radimo i sve ćete znati. I onda probajte. Ovaj specijalni recept, to ne radi svako. Kad prokuva, prvo ga kuvamo, onda ćemo ga peći. Mi to lagodno kuvamo u povrću. Kuvamo, onda ga pečemo na kraju. To je poenta. Šta još dodaješ sad? Zemfa. Što ide zemf? E, to je bitno čuti. Što se šta dodaje da znam? Pa, nas tri, pa bit će nešto od nas. Tako pomalo nešto kaže. Koliko je prošlo? Pola sata prošlo. Sad vadimo ovo meso na rub. To je to. Kuvamo dalje. Stali smo drugu turu mesa, a ovu prvu smo izvadili na ovaj rub, ja, kao što vidite. Da ga zapečemo fino, da to bude sad kao roštilj. Ova prva se runda opet kuva 30 minuta. Onda ću minju izvjeti ovako na rub. To će biti sve super. Samo gledajte kako mi to radimo i naučite da nešto. Da vidite kako izgleda. Sad peku se već malo. Sad malo okrećemo. Šampinjoni su malo pokisali, voda je lakše oprati i kad se meso završi, onda mećemo šampinjone, to će biti to i bit će vrlo. Evo malo da pokažemo kako se to kuva ili peče, kako bi to već nazvali. Jedno se kuva, drugo se peče. Biće ovo dobro, sve odlično. Šampinjoni. I kad sad meso bude gotovo, stavljamo šampinjone u onu vodu od mesa i kuvamo dalje. Vadimo meso. I u vodu gdje se meso kuva, tu ćemo staviti šampinjone. Lijepo šampinjona, ako voli, može i krompir. Pa kuvate tu krompir i jedete krompir uz meso. Mi ćemo danas šampinjon, ko šta voli. No tako? Tako je. Evo ga, idu šampinjoni. Biće to vrhunski. Stari kuvar to spremi. Treba li još išta dodati? To je to. To je to. Njons gotovi, sad vraćamo sve po ovu vodu. I koliko to ovaj kuva? Na dosta 5 minuta uz malo. 10 minuta da kuva. Vanju vatru. Sad ćemo probati kako je. Gotovo? Sad ćemo biti gotovo. Pogotovo? Nemoj za malo gotovo. Da. Moj problem te. Samo mi nešto ostalo.